je tu, kod kante. Halo, pomeri kamera. Slikamo vozača. Da sad ga slike svatno. Priži bre vozač. Dani, kamera, kamera, režim. Nisko malo, tvoje levo, e to. Još jedno malo. E, sredina, pogled. Možete li za malo, molim vas. Možete bar i za kola, nekaj. Sve, sve, ljudi. Čekaj, sam urodan švenčan, sam se. Drago mi je da vas vidio, hvala što ste došli, ne znam da sam rekla, ponavno sam puta. Lepo nam je vreme. Roze, zašto roze? Pa zašto ne, reci mi. Stefan Glubović, kreacija fenomenalna. Nekako probudila sam se u tom Barbie, roze, pink raspoloženju i mislim čuti hajp, da mi dobro stoji. Pa, ali, dobro je haljeno, kako probudila ti se to sebe spremalo mesecima? Pa, ja sam se spremala, ali znam ja tako da spremam neke kreacije i po mesec, dva i onda se probudim i totalno nešto suprotno izvučem iz ormana. Tako da ostala sam dosta za sebi, kako imam. Idemo standardno, ko je prvi čestita 12 sati? U 12 sati... Da, drugarica mi iznenadila na vratima, videli ste svi snimak, zaista nisam očekivala, znala sam da dolazi danas, tako mi je rekla, i onda kada je zazvonila mi telefon, još mi nešto kamera ne radi, kaže, izvinite, imamo neku isporuku za vas. Kaže, od koju isporuku, dostava, otvarajte vrata. Kaže, ne radi mi kamera, izvinite, ajde bre ne budali, otvori mi vrata. I onda sam otvorila, nazdravile smo i onako, baš mi je bilo milo, jer zaista svi smo svesni u današnje vreme, koliko je teško naći prvenstveno i okružiti se dobrim ljudima, što na prijateljskoj osnovi, što na ljubavnom planu, dobro, porodicu ne možemo da biramo, to nam je dato kako nam je dato, ali ovo što možemo, jako je teško pronaći prave ljudi, ja sam neizmjerno srećna što u svom životu sam naišla na takve ljude kakve imam oko sebe. Jovana je jedna od tih i zaista kada sam je videla na svojim vratima nisam mogla da poverujem. Čak mi ona kaže, kako nisi nekog u ponoć očekivala? Mislim, to je big day, znaš koliko te svi volim. Ja kažem, pa evo vidiš po meni, ova neka normalna haljinica. Ta masa krenula na tuširanje, tako da, eto, baš mi je bilo drago. Rekla se, će ovaj rođendan ličiti na malu svadbu, pa da li ćemo doživlja večera? Pa reci mi ti, da li ovo ne liči na malu? Liči, liči, a gde ima doživlja, će on doći večeras? Znaš kako, Kalemegdan je u pitanju, ja verujem da ćete vi ovde ostati cele noći, tako da možda međutim ima dosta slobodnih pomaka, bude i neko ko možda može da bude moj večer. Da obavi što večeras, tako? Pa ne, ja kažem samo da izađem i završena priča, samo još, kao što rekao da se pojavim. A pora bude belo, ne možeš tu rodu da. Ne možeš rodu, ništa, onda smo završili, danas je moj rođendan. Znate kako, ja sam Lavica, to je već svima poznato, i onda mi dozvolite da danas budem malo sebična, malo više, da kažem ja i samo da pričamo o meni, danas se može? Da. Šta si poželjela sebi za 30 razine? Pa baš sam jutro razmišljala na tu temu, nekako od... kada sam se rodila, pa do te neke desete godine nisam ni bila svesna tih rođendana, ne šta se dešava. Proletelo mi je prosto to neko bezbrižno detinjstvo. Kasnije u tim 20-im ostvarila sam sve ono o čemu sam maštala, od te neke desete do 20-te, a to je da se ostvarim, da budem muzička zvezda, da uživam poštovanje, da imam tu fenomenalnu razmenu energije sa publikom, to mi se obistinilo. Tako da sada, kada sam zakoračala u 30-u,
Ja sam megaloman, imam velike želje uvek. Evo, pustite me da krenem da ih ostvarujem, pa ćemo pričati šta je to što sam poželela. A da li si... Šta bih rekla? Pa zaista joj ništa ne bih rekla. Sve što sam u životu radila, bilo da je to loše ili dobro, na kraju se pokazalo kao dobro. Jer čak i ona negativna iskustva naučila sam, a sada mogu da kažem slobodno umem da pretočim ona pozitivna, izvučem pouku i zaista nisu nam džabe govorili stariji od nas ili iskusni, ipak da na sve te velike greške morate sami udariti glavom o zid da biste znali kasnije da ne pravite iste, a i nekako i ti ljudi koji su najšli u vašem životu ako kasnije nisu deo istog, trebali su da odu da biste naučili i da biste prepoznali one prave ljude koji trebate zadržati. A što smatraš nekom svojim kadrom najveću grešku i najveću lekciju? Sad, ne znam da li zvuči dalje sebično, kao da nastavim u tom domenu, ali nisam pravila zaista neke velike greške. Ja sam dete iz patrijarhalne porodice, mene su vaspitali Vladimir i Rada, dvoje divnih ljudi. Treće generacije. Ovo je proba. Ali dobra proba. Đađa i robi se. Tako da naučila sam i znala sam da zbog tih divnih ljudi, zbog svega toga što su oni žrtvovali zbog mene i dali svoj, da kažemo, taj neki deo velike života i te starosti posvetili meni. Kako je moj deda volio da kaže, ti si nama treći dete i produžila si nam život i su unela radost u misli. Od uvek smo želili da imamo treći dete, pa neka to bude da smo kroz tebe pokazali sve što znamo. Znala sam da ih, ne smijem da ih obrukam, znala sam da živim u manjoj sredini i da nekako moram da budem primer toga da kada dete odrasta i sa najstarijima, sa bakom i dekom u ovom slučaju, ne mora da znači da će biti kvalitet, loša osoba, zato što nema roditeljsku podršku. Isprim da me neko ne svadi pogrešno, apsolutno sam imala očevu podršku, ali otac je dolazio kada je mogao, prosto radio je, radi i dan danas u inostranstvu i borio se za opstanak porodice, da sve finansijski bude na mestu kako treba i dolazio kad god je mogao, tako je, ali oni su se nekako pozabavili tim temeljem i nadograđivali sve to kasnije, da nekako znala sam da su najponosniji kada izađu na ulicu i kada kažu, ma vaša ulica je sjajna. I taj osmih i taj njihov pogled, ponosa njihovo kada mene vide, to nije smela da se desi jedna greška koja bi mogla da ukalja i uništi taj čist pogled. Vice, kako se da to odnos svoje rođendane postojimo oni koji ne vole. Samo da pitamo, znači šta se koristi? Kapim. Šta se koristi? Ja, a bi znala sam da je nešto tvrdoglavo. Reci, ajmo prvo njega. Kako se odnosimo danas sa svojim ocem pošto ga ne spominješ toliko često u medijima? Zato što moja porodica zaista nije jedna od onih koja voli eksponiranje, a s druge strane nije ni jedna od onih koja živi u Beogradu, pa stalno nekako bivala uslikana i ostalo, zaista nije taj slučaj. Moja da živa u inostranstvu, trenutno su na selu sa mojom maćehom i očekuje nas porodični ručak sa bakom, kada bude bila slobodna, 16, 17 i 18 sam slobodna, tako da ih očekujem u Beogradu i sve pod kontrolom, sve kako treba. Gde ćeš voliti baku? Šesti kurs. Šta misliš? Nešto tvrdoglavo. E, pa isto što i ti, meni rođendan. Neki jarac. Sedam dana. Nije. Lav isto. Lav. Dobro, ajde pustimo njega. Bilo je pre tebe, Lav, stavimo nju da pustimo. Da, prvo, zanima me kako ti dočekuješ svoje rođendane, pošto postoje oni koji ih ne vole. A drugo, zanima me, da li si napravila neki presek u svom životu sada kada si zakoračila u 30. godine? Postoji nešto što ćeš da promeniš? Znate kako, ja nisam jedna od onih, ja kada se svakim novim danom probudim, uvek gledam u napred, nikada se ne vraćam u nazad, pa ne mogu da odbrojevam u nazad, mogu samo da odbrojevam u napred i da
idem nekako zajedno sa životom i nekako sam devojka flow with the wind. Znači zaista kako vreme ide, da sam nekako u duhu vremena i da uživam u svakom trenutku, pa i ovaj moment da svojim prijateljima koji su uz mene, svojim bitnim ljudima, nekako taj dan kada dođe rođendan da zajedno uživamo i uvek se trudim da i na i uvek mislim da ne dajem dovoljno toliko prijateljima koliko oni meni, iako kažu da grešim, pa eto ovaj put očekujem njih da mi oni daju svu svoju energiju i da uživamo u današnjem danu kada smo dali. A da li si napravila presek, ono što sam te drugo pitala? Pa kažem, ne vraćam se nikad unazad, uvek gledam unapred i nemam neki presek kao šta je prošlo, prošlo i sve je to super i sve je to život i ja se osjećam nikad bolje, zaista u svojoj koži i ponosno sam na sebe, na svakom polju, mislim kao što, opet ću malo ja sebično, ali zaista je tako i moram da kažem naročito na današnji dan da napraviti muzičku karijeru kako imam ja i imati takvu publiku, takve koncerte, raditi sa mnogobrojnim autorima širom sveta, zatim kao što kažem, ušla sam i u te preduzetničke vode na raznim stranama, apsolutno jesam i mogu da kažem pomisla sam sve.